pozdrav svima koji vole ovaj naš sočno moćni kulinarski šou. Znam da vas je mnogo. Ja sam tu, evo i Mirze, ja vam pozdravljam. Dobar dan svima. Dobar dan. Šta ima? Evo, pa eto tako, dakle da krenim. Od početka ćemo. Došla ja malo pogladna. Sve se nešto nadam, bit će neko dobro jelo, ali eto ne znam, hoćeš li me obradati ili ćeš me okaharati. Ti se nadaš, dobro je, u nadi se živi, u nadi se umire. Šalu na stranu, znači danas pravimo teleću šniclu sa gorgonzolom i indijskim orašićima. Dobro je, dobro je. Tako da je to nešto sasvim brzo, jednostavno, dobro, ukusno. Samo da nije kakva salata bez mesa. Joj, pa Bože. nije, bit će i to, Aj, sviđa mi se i ovaj naziv, sviđaju mi se ti tvoji sastojci, biće i to. Teleće šnicle, jesi ti njih tamo pripremio, tucao to sve? Sve spremno, znači, za novi početak. Znači, one su išucane, dobro. Da. Gorgonzola, ej, gorgonzola. Kaže, ime dobili po mjestašcu Gorgonzola u blizini Milana. U Italiji, da. Hoćeš da ti u tanju? Da ti može, hvala. Da ti sebi izvadi. A ja ću među vremenu kazati nešto o Gorgonzoli. Nastao je sasvim slučajno. Prva saznanja potiču još iz 1790. godine. Nije, boga mi. 879. Otad potiču prva saznanja. Kaže da su u tom mjestašcu lokalni stanovnici imali mnogo običnog kravljeg sira koji bi se pokvario ako se ne pojede, nisu znali šta će s njim i ostavio ga u jednu pećinu koja je bila naravno hladna i vlažna, misleći da će se malo duže udržati. Međutim, on je poplijesnio, pokvario se, da tako kažemo, obuđavio, što bi narod rekao, i oni su nakon izvjesnog vremena odlučili da to sve pobacaju. Međutim, neko je probao, oduševio se ukusom i tako je krenula legenda. Eto, znači radi, posuo je malo brašna, što znači da nam tava radi. Moramo žilice popustiti. Dobro, zašto popuštaš te žilice? Pa popuštam žilice da ne bi ovaj prilikom prženja se ova šnicla izvitoperila ili izvrnula, da tako kažem, da se ne bi skupila. Dobro. Znači popustimo žilice samo iz tog razloga. Odlično. Nije ništa da kažem, Dobro. Ali ne treba zaboraviti. Ne treba zaboraviti, jer ružno bi bilo, znaš. Je li idu one ono jedna strana u brašno, idu? Ja. Da, viš, kako već znamo. I odmah ta prva strana u brašno ide na ulje, jel de? Jest. Da ne bude rahitična šnicla. Budući da je teletina u pitanju, ne treba mnogo za ovo jelo, jel tako? Ne, ima nekih. Možeš li malo opričati ovaj postupak? Kad završiš ove šnicle? Nema šta, sasvim jednostavno. Šnicle kad se s ove strane isprže, znači standardno ono što ima ovaj običaj da kažem, kad s gornje strane probije onaj vodica, to je znak, možemo preokrenuti šniclu. Čim je preokrenemo, odmah ide vrhnje, ide gorgonzola, ja ću ovdje iskoristiti ovaj cukini, moram reći cukini, jer ovo jest cukini, ovo neko će reći tikvica, međutim, jeste tikvica, ali je ostat cukini. Aha, znači, dobro. To je, imaš jest one strani izraz, stranci za svaku vrstu tikvica kažu cukini. Pa, jel da? Nije, mislim da nije, ne znam, sad možemo da diskutujemo. Dobro, ja kad sam kupovala, uvijek sam govorila cukini, pa dobro. Taj sam termin upotrebljavala. Moguće je da se oni koriste tim, ja znam da Italijani to zovu cukini. Hoćeš ti prije tog vrhnja cukini staviti? Neću. Nećeš? Neću. Vidit ćeš, postupak je sasvim jednostavan. Ajde, važi. Treba li ga guliti, sjeckati ili nešto, ne treba? Ne. Vidit ćeš. Evo ga, dodaje malo suhanizatina. A znate kako se danas pravi gorgonzola? Možda vam je zanimljivo da znate. Večernje mlijeko se ostavi da stoji preko noći. Ujutro mu se doda ono jutarnje mlijeko, pomiješa se i ostavlja se da se napravi sir. Kad se napravi sir koji ima najmanje 48% suhe tvari, onda se on buši da bi mogla bolje ta bakterija da uđe, da prodre, i zrije najmanje 6 mjeseci. Najmanje 6 mjeseci. On je meni nekako kremast. On meni... Gorgonzola jest kremast. Aha. Evo ga sad ide. Dobro. Da vidimo koliko toga...
Pa dobro, brze ubacuje. Što više je to bolje. 100 grama, Maja. 100 grama, dobro. Da, tako si tražio. Za porciju jednu. Što će ovo biti dobro jelo, momci. A što tek miriše, Bože. Bodze. Svaka čast. Ono što je meni zanimljivo u ovom receptu, Mirza, jesu ti indijski oraščići. E, vidit ćeš. E, tu. Znači da te ne pitam, nego da gledam. Sada. Vidjet ćeš, dobro, vidjet ćeš. A, vidiš. I sad ću ovo da uradim. A. Razumiješ, sad da ne bi ja nekih 10 tava koristio. Jer ovo, u originalnom receptu ide ovaj, ovi cukini idu u vrhnju za kuhanje na maslacu i tako dalje, začinjeni i urađeni. Međutim, prilikom pisanja tog recepta sam ja došao na ideju da ja to sve uradim u jednoj tavi, jer nisam nikad to do sad radio, da vidim baš... Kako će izgledati? Ne samo... Ti koristiš u kuhnju za eksperimente svoje? Da. Ne samo kako će izgledati, nego kakav će dobiti ukus... Zato što je zajedno s mesom. Sa mesom i gorgonzolom. Razumijem, kontakt. Razumiješ. A inače bi ti njih posebno uvrhnje, ali budući yes, da je ovako, yes. Zašto ne staviti zajedno? Dobro. Prvo mi je zašto ćeš manje suđa oprati. I to isto. A ja, mislim da se ne lažemo, šta? A pošto su cukini veoma mekani, nema tu puno nešto da kažeš vremenski njima da je potrebno da budu termički obrađeni i da budu jestivi. Znači, viš, oni su već popustili. Vidim. Ovo je već mekano. Oni se već ponašaju kao, eto da tako kažem, neki pilav. E, upravo. Kao neki rezanci. Upravo tako. Još si ih ti tako isjekao, baš ti maštovit, Mirza, stvarno. Pa, slušaj, hvala na tom komplimentu. Međutim, svi mi učimo, naravno, dok si živ, učiš, jel? Što bi rekli, samo je budali more do koljena i njemu je sve ravno. Tako je, jeste. Znači, učiš dok si živ. Tako i ja i svi ostali. A ovo sam ja prepisao od svog majstora, koji me učio zanatu. Znači, ne bi sad da djecu ja nešto da to valja, ali nije to ni loše nekad da prepišeš, jer neko je nešto već napravio, uradio, zašto ti sad razbijaš sebi glavu? Da izmišljaš toplu vodu. Dobro je, u redu je, prihvatam. Slažim se. Hajde, reci mi nešto o tim oraščićima. Znači ti njih to na kraju? Oraščići, na samom kraju. Ništa, ono ko... Nećemo ih tucat, ništa, nego... Ti ćeš njih sitno isjeći. Ako ne možete vi ovako da isječete, možete u onoj mašini za mljevenje samo jedan, dva kruga, da ih malo krupnije, ono, kao samelju, jel' tako? Je, pa ima, ja mislim da smo imali mi ovdje negdje... Nema. Malo ono rende za muskatni oraščić. Na njega može. Može se i na to. Jer ono baš rende za muskatni oraščić, ono je ekstra dobro za ove stvari. Međutim, ja nešto imam običaj ovako da radim, nešto mi je sigurni sam. Kažu da su indijski oraščići jako zdrava namirnica i da se zbog toga, kaže, pravedno zovu super hranom. Iako su većina sadržaja indijskog oraščića su masti, pomažu u mršavljenju, zvuči nevjerovatno, ali eto, tako je. I ono što je važno, kaže, pomažu u rješavanju problema sa žučnim kamencima, možda to nisi znao. Nisam. Za indijski oraščić. Blage veze. Znači, na vaše narode. E, eto. Nisi puno tih oraščića stavio, ali ne treba više, oni su više... Pa nema potrebe, oni su čisto, da. Čisto ono... Gledajte. Znači, sad ćemo ovdje ovako da napravimo... Odlično. Kao posteljicu. Super izgleda, Mirza, odlično. I miriše ljudi fantastično. Fantastično. Jaj, sve više mi se dopadaš, Mirza. Hvala. Ovo će baš da bude sočno i moćno, momci. A nećeš to prelit preko? Hoćeš? Hoću. Izvini. Hoću ništa. Izvini, ja malo žugurim. Ma nemoj pa ništa. Ne ljutim se ja, ništa. Samo lagano. Samo lagano. Ma ko žena? Jel da? Pa dobro, ja sam tu... Šta ćeš? U redu je to, ma ne skiram se. E, da ja ovo obrišim. Evo ovako. Kako ima jak miris gorgonzola. Osjeti se. Odlično. Evo ga. Eto, malo zelenila.
Hoćemo malo zelenila, ma ja kad već malo imamo tu. Malo zeleni ja kad je proljeće. Već kad imamo tu. Hajde važi, jedna mala liskica. Eto ga. Hvala ti na kuhanju. Hvala tebi na saradnji. A vama, dragi gledatelji, evo danas smo pripremili teletinu sa gorgonzolom i orasima. Ako želite da pripremimo neki vaš omiljeni recept, pišite Mirzi ili meni, pa ćemo vas uvrstiti u naš meni, zašto da ne? Naravno. Eto, vidimo se ponovo uskoro, a mi, boga mi, sada idemo da jedimo. Ajde. Za pripremu teletine sa gorgonzolom i orasima potrebno je teleća šnicla 200 g, gorgonzola 50 g, indijski orah 100 g, vrhnje za kuhanje 2 dl, jedna tikvica i začini. Pa čekaj, skidaj se, druga emisija. Aj, sklanjaju mu fuli. Ful! Nema veze, ja sam bio spreman, ljudi. Može, šefe, može, može, šefe.